Zdravo, tetka. Ja sam. Da, diplomirao sam. 9. A nema na čemu. Jeste, čujem, vlada prava pomama za filozofima. Ma nije tačno da ja nisam društven, nego... A, tetka, pa znaš da ja ne mogu tako da se družim iz interesa, to i meni to dođe kao prostituisanje. A nisam ja to nikom prebacivao, pogotovo ne svojoj baba tetkici od koje očekujem ispomoć u ovom neizvesnom periodu limba. Pa to je intimno prosjačenje u krugu porodice, da. Čekaj, to mi nije dovoljno. A šta da pišem? Šta da pišem, tetka? Da bi nešto pisao, moram to prvo da proživim. A ja ovo što vidim, ne da mi se ne živi, nego... Znam, ali... Da. Ne, tu sam. Da. A kakav Island, tetka, kakav Island? Pa ti znaš da ja taj jezik organski ne mogu da podnesem. Pa ja bi tamo Ma šta ti znaš? Molim? Čekaj, tetka, pa nismo se tako... Nisi otišao u park na partiju šaha. Mislim da proslaviš diplomski u pravom društvu. Sedi tu. Što stojiš? Sedi tu na šolju. Znam u kojoj bidži večeras prikazuju Pazolinijevo salo. Što ne povedeš devojku sa sobom? Možda tamo nađem devojku. Sa salom. A u sredu idem u Ležimir na slavu. Možda tamo umrem. Super. A možda i ne. Ali ćeš tamo sigurno naći devojku sa salom. Možda sa žvalom. Anđela, kinezna jelka koja se vraća sa letnog raspusta sa samo jednom dilemom. Da li će izgubiti nevinu sa svojim psom Trevisom, ne znajući da je u njemu zarobljena duša radoholika Thomasa Johnsona, koji se bavio filigranstvom. U malenom selu Senokos, nepunih 30 km udaljenosti od Dimitrovgrada. Sve dok u dubinama okeana... Ajde, nemoj više da dolaziš, molim te.
Razumni koji je... Iako trubi poslovne škole. Dobitnica 9 Grammy nagrada u Beogradskoj areni. For boring ab exercises and makes them easy, fun, and effective. Know that struggle. 3 weeks later, they... With me, Father? Yes, what is it? My name is Elton. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in. I'm rather busy. Dođi. Dođi. Dođi, dođi, dođi. Dođi, dođi. Dođi, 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 dođi. Dođi. Dođi, dođi. Dođi. Kako je život fluidni zbir trenutaka, svaki beznačajni trenutak donosi prevagu beznačajnom zbiru. Ukoliko se pak na protok vremena osvrnemo sa kvalitativne tačke gledišta, dobijamo još sumorniji rezultat. Naviknutost na beznačajnost naših trenutaka čini da ne primećujemo one trenutke koji su kvalitativno drugačiji, pa čak i to da ih se plašimo i izbegavamo, postojući robovi beznačajnosti, bez blagoslova života u svom punijem smislu. To punijem mi se ne sviđa kako zvuči. Kao da je i bitno. Blagoslov.
Dog. Dog. Shen. Shen. Sabaka. Dođi. O Bože, zar je ovo jedini blagoslov koji mogu dobiti od tebe? E pa, prva sljedeća osoba koja se pojavi na mojim vratima bit će anđeo Gospodnji koji mi donosi blagoslov. Među vremenu ću sebi da isečem vene, ali na nogama. I Gospode, ako si već nekog poslao, ne opozivaj ga zbog plahosti ovog gnjida, to jest mene. Ćao. Dobar dan. Da li biste htjeli da kupite Bibliju za izuzetno male pare? Gotovo beznačajna svotica. Mikrovola. Da u dom svoj primim otisak reči Gospodnje za uzvrat, darivajući mrvama hleba one koji gladuju. Samo izvolite. A? Jakov, Jaša. Mitić Svetislav. Dobra rečenica, ova. Zapamtit ću. Slušaj, dečko, nemoj ti da misliš da sam ja neki sektaš, to, znaš, mislim, pazi, ja poštujem crkvu, znaš, to sve kao slava, običaj, to je, mislim, to je ozbiljna firma jedna, da, da. Sedite. Znaš šta, dečko, ja inače radim u štampari, znaš, i ovih, ovo jedno 50 ovih 300 komada, jel što je ostalo,
kažem ja, mislim, bolje da je uzme nego da se baci, jel? Biblija je Biblija, razumeš? Da, Jebi ga. Da, ta knjiga je pravi blagoslov. Vaistinu. Pravi blagoslov Božji. Opustite se. Hoćete da vam operem noge? Ne, hvala, pravo sam preksinoć. Šta? Jel... Ne, nego mislim te fleke. A to je od jaja. Gađala me neka deca tu u kvartu kad sam jebem i mamu, mislim, deca su deca, mislim, ali nije u redu. Znate, čovjek radi dodatni posao, dođe umoran i još radi, oni gađaju da se mogu, ja bi, mislim, deca su... Da, deca. Deca su blagoslov. Vaistinu. Pravi blagoslov. Hoćete da popijete nešto? Ne pijem kad radim. Ne, mislim, znaš, ono, baš kad stvarno radim, onda ne pijem, jer hoću, znaš, što pre da završimo šta, znaš, ako ja budem radio ovo, da prodam, ako bude neko najviše štamparije koga ja ne znam, misli, kaže, vidi ljudi, ovo je potkradaštvo. A nije, to se resli sam ovih 50-300 komada, znaš, to sam ja nekako, ali da se završi ovo što pre, znaš, može pivo jedno. Može Heineken. Ma ja šta, može ili jesi ili, znaš, ono, i nisi Heineken. Da. Ili nisi. Jo, vidi da kuće, što je slatko, vidi ga kuće, ajme ti kreću do pičku. Šta bi? Ujede me, mamu, jebe. Sad ću da ga udarim. Pička ti materima, nemoj popusti, pa čuvar, moramo svoj posao da radi, jer mi mamu, pičku. Ajde, Bog te blagoslovi. Molim? Šta? Jel to to? Koje? Jel to blagoslov? Ma nema, to ti je Biblija, ovo imaš ovaj stari zavet, imaš novi zavet i crkveni kalendar, to ti je gratis. Čekaj. Ne igraj se sa mnom, to je bio blagoslov. Ma kakav blagoslov, šta pričaš? To je bio blagoslov, to je morao biti blagoslov. Alo, Srbine. To je tako, samo Gospod mogao da udesi, zar ne? Slušaj, Burazeru, ja sam ovde došao da mi radimo posao. Pa da. Pa šta? Pa ti meni mrve za one koje gladuju protiv vrednosti od 10 Jevreja, ja tebi otisak reče gospodnje i kvicma. A blagoslov? Slušaj, braću, da radimo posao ili da ja dižem sidro odavde čovjeka. Hoćeš da te ja zadavim kao pacova ako me ne blagosloviš. A? Sledeći put ćeš ti da letiš zajedno s Kiretom. Anđele! Mitiću, otkud ti? Otkud te knjige ovdje? Anđele! Kako ide pranje novca ovih dana? Nikad gore. Posao se polako povlači u legalne tokove. I ako se ovako nastavi, ugasit će se uskoro. Šta da bi država disala, treba novac.
Ova naša je postala sve sebičnije. Mislim da počinjem da je mrzim. Da. Da bi lako zarađivao, moraš biti sve pametniji, a da se trudiš da budeš pametan, to već nije lako samo po sebi, jel? Ima neka šljakica za mene. Šljakica za tebe. Pa ti više nisi student, zar ne? A kad si ti pomagao studentima da dođu do posla, da mi nađeš parcelu na groblju Istrunovo Binulicu? Malo zahvalnosti. Ali interesantno da si to spomenuo. Znači, kriza savremene književnosti. Savremene književnosti. Nemaš posao. Ajde, šteta da ti izbace na ulicu zbog neplaćanja kirije. Znači imaš nešto? Nešto sveže sa biro za zapošljavanje. Duguju mi neku uslugu. Šta je, ali opet neko kopanje? Vidi, uredno, predivno, vazduhom okupano radno okruženje, sopstvena radna uniforma, dostojanstven, jednostavan posao, prilika da upoznaš nove ljude. Jel ću morati da kopam? Pa niti to obično kopanje. To je ukop. Da budem grobar? Pa recimo. Da istražuješ poetiku zagrobnog. Da. Dobro. Znaš šta sam. Jel smijem da telefoniram? A smeš. A ne znam da li možeš. Ali smeš. Imam tetku na Islandu, znaš. Kom du blesedur? Dose Gavar Pafroken Gojković. Pok. Zdravo. Jeste, trudim se i... Pa ne, nisi jedina koja mi to govori, ali... Pa nije bitno ko, ajde sad ne mogu da pričam, nego znaš za one par... Nemoj da pričaš tim jezikom, molim te. Ej, halo. Pok. Ako me sećanje slučajno ne vara, mnogo koštao sve Srbe iz... Tu u blizini puna voda čikova i jedna patka koja ih prosto obožava. Čim ga spazi, hap. A sad obratite pažnju. Dok je proždrljivac gutao drugu i vrebao treću žrtvu, prva se spasla. Izišla je na suprotnu stranu. Kako? Pa tako. Patka ima vrlo uprošćen probavni aparat, a čikov je vrlo gladak. Mic po mic, i opet u vodi, na slobodi. A patka? Mic po mic, i opet u vodi, na slobodi. A patka? Mic po mic, i opet u vodi, na slobodi. A patka? Ajde, donesi još pivo. The body of a tuna is a substantial meal, but just occasionally a really gigantic corpse drifts down to the deep sea floor.
This is the freshly dead carcass of a 30-pound grey whale. Almost as if a museum specimen. Prebacimo sranje. Prvi sveštenik. Ko je bio prvi sveštenik u Tibetu? Dalaj Lama. Kako izvinite? Dalaj Lama. Dalaj Lama! Sljedeće pitanje glasi. Ako za nekog kažemo da je Metuzalem, mi u stvari hoćemo da kažemo da se radi o kakvoj osobi? Gladnoj? Ne, nego ovaj što leči, lekar. To ti je Metomelen. Izuzetno staroj osobi. O izuzetno staroj osobi je tačan odgovor i preko mene za ovom stolom Vladimir Žarković iz Gajdobre. Život je Metuzalem. Partizan ja. Malo bravo, tačan odgovor. 5 poena za stolom Vladimir Žarković iz Gajdobre. Dobar dan. Zdravo. Ja sam Novi. Ja sam Život. Dobrodošli. Jaša. Velje. Jakov Jaša. Robika. Sedi Jaša, sedi. Si bio u Kadrovskom? Jesam, sad sam od njih. Pa onda nema šta ti objašnjam. Danas imam jednu saranu, dobiš lopatu, uniformu. To ti je to. A ovaj krematorijum, jel to ne radi? Radi. Ali mi nismo kremaši. Mi smo ekipa sa lopatama. Hoćeš pivo? Može pivo. Daj mu pivo. Aj, Robi, ništa da ja da mu dajem. Ako za neko kažemo da je koristoljubivi političar, mi u stvari mislimo da je on šta? Oportunist. Oportunist, naravno on je oportunist i 5 poena za to Vladimir Žarković, kaj da te? Aj, živa. Živjeli. A kako sam ja razumeo, ti si nama spremila neku pesmu za karaoke. Da. Kako se zove ta pesma? Želim samo da Afrodite. Želim samo od Afrodite. Pozdravimo Slađanu Tošić iz Negotina, iz osnovne škole Hajduk Veljko. Jel to sve? Mi ćemo valjda držati govor. Ajde.
Gdje si? Šta je? Jesi gladan? Žedan, nezadovoljan? Ako jesi, to onda znači da si živ. Lepo imati posao koji te ispunjava, ali uvek postoji mogućnost da se čovjek, pa i pas, začauri u rutinu i onda opet, i opet, i opet. Evo jednog lepog pitanja. Doživljaj za vreme spavanja. Tu šta? Snovi, ovo je bilo lako, bili su to snovi. I još 5 poena za školu, Vladimir Žarković iz Gajdobre. Kaži mi, prijatelju, da li znaš, je li ovo put za Jopu? Jopu? Da, tamo me čeka brod, treba da se ukrcam što pre. A zar ti ne bi trebalo da ideš u Ninivu? Ma ide, Lazaru. Niniva ti je tamo.
se, deco! Ubit ćete dete! Beži, papa! Anđele! Anđele! Ko je ova budala? Znaš ti šta mi treba? On nije normalan. Sigurno neki drogoš teški. Ti si me doveo ovamo. Vidiš da je... Spravimo da ga ne primećemo, možda ode. Hram u nastajanju je slika moje duše u nastajanju. Ovo mesto je izabrano za blagoslov. Idi kod vladike. Neka te on blagosilja. Kod vladike? Da! Hoću ako i ti ideš sa mnom. Ne mogu ja da idem. Ja sam musliman. Nisi. A otkud to da radiš na Ramazan? Čuti, bre. Beži tamo, ajde. Alo! Gazda! Ja sam evo! Evo jedan se opet strumeknuo. Nijesam išao u Itnu, ko velju prvo tebi da javim. Ma znam da je četvrti od proleta, sam ovaj ko da se sam bacio. Pa jeb ga, ja im govorim, ovaj ko da se sam bacio. Bože ti mene oprosti. Sačekaj. Buraz, boli te šta? Rame, jo. Ama dobro je. Dobro je. Aj, gazda, šta ćemo sa onim ovcima? Aha, dobro. Aj, u zdravlju. Neverovatno. Čekaj, jel viš ti ovo? Ja uveče obrišem, oni govna jedna dodaju sutradan slovo A. Jel ti ulaziš ili ne ulaziš? Ovo nije normalan. Ima 4 dvojke, a traži 4 kare. Šta hoćeš ti, bre? Cajka! Skloni mi ovu trulež s vrata da ga ja skidam. Šta makletiraš mušterije? Majmune! Ti jevem. Šta je, samo gledam. Ej, marš napolje! Govno ne vas smitam! Ma sklonje ruke s mene, profuknjačo! Hoćeš zovem ekstra, a? Hoćeš da ga zovem? Ma sere vam se u ovaj cumes!
Kad dođeš kući, a ti seri sam sebi usta, pederčina matora. Idiot, video 2 sedmice i 2 poker. Jel može malo vesti da se vide? Jak ti izvor. Čitave njegove vile koje stoje tu, on finansira, pitam se odakle tu svoju predizbornu kampanju. Drugo, imate i neke druge ljude, onog Uskokovića. 35 stanova je on navodno zaradio, pod navodnicima. On je osuđen, koliko sam čuo. Ali šta vredi ako on izdrži tu kaznu da mu tih 35 stanova ostane? Dakle, to je jedan zakon koji mora hitno da se donese. To će biti naša prva inicijativa. Prva inicijativa G17+ u novom parlamentu bit će upravo donošenje tog zakona. Postoji, kako bih rekao, malo pitanje koje traži prosto objašnjenje. Ja sam inače diplomirani ekonomista. Filozof. Vidiš što ovi rade na makroekonomskom planu, majko im jebem da im jebem. Cajka! Cajka! Daj jednu turu za akademske građanine. Šta piješ? Svinjak. Cajka! 2 urinaša dupla. Zamisli, majke, da veliki bankarski sistemi jamče kao osiguranici kredita plasiranje u proizvodni sektor. Jel ti to razumeš? Ne razumeš. Pa ne razumeju ni oni, a hoće da stimulišu rast proizvodnje. Jebem li im sestru da im jebem. 2 dupla urinaša stiže. Cajka, Kaži, srce. je li ima ovde negde kod tebe da se gnjava? Slušaj, ako si platežan, možeš da kenjaš u sud opera. Ima ti ovde i za 1 špajs. Za 3 vladike. Možda kuntaš koliko hoćeš. Radimo non stop. Je li ekonomista? Jel ti znaš šta je ovo? Nemam pojma. Ovo ti je 100 evra. I to posljednjih koje imam. Cajka! Daj još 2 urinaša. Vlade telo, da bi bilo nezavisno i da bi moglo sa punim kredibilitetom i samoj vladi da otkriva korupcija. Ali evo, ja sam malo čas rekao da taj savjet ne čini samo članovi savjeta. Zar to stvarno postoji? Koji su angažovani, koji su prošlosti angažovani da istraže pojedine slučaje. Postoji. I ti i ja ćemo sad da ih pretvorimo u urin. Iz urina u urin. To je tako kratkoročno. Ono što mi želimo, imate razliku između toga koliko je ljudi evidentirano na birou od onoga koliko stvarno traži posao. Razumem, gospodine Nikiću, ali svi se slažu da ta stopa raste, da je visok stepen nezaposlenosti. Znači, stopa nezaposlenosti je oko 21% u Srbiji, jer oko 600.000 ljudi stvarno traži posao. Ostalo su domaćice koje su na birou zbog zdravstvene zaštite. Svejedno, to je ogromna stopa nezaposlenosti. Dakle, moguće je, ako vidite da je sada SJEPA odobrila 10 miliona evra, na primjer, britanskoj firmi je dato 6 miliona evra da ode u Jumko, da zaposli tamo 3000 radnika, da sruši maltene staru fabriku u Jumko i da izgradi potpuno novu. Evo sada u Zrenjaninu gradi se fabrika koja će 300 ljudi da zaposli i njima 2000 evra po novo zaposlom, pa će Comtrade u Medveđi da gradi fabriku sa 100 novih ljudi. Dakle, ako je sa 10 miliona evra moglo da se reši pitanje za 5000 novih radnih mesta, sa 100 miliona evra može 50.000 novih da se ljudi zaposli. I to će biti 10% manje. Ali trenutno je višak, i to može za godinu dana. Trenutno je višak u budžetu, tako je. Trenutno je višak u budžetu čitavih 1,5 milijardu evra. Dakle, sa 100 miliona evra samo od tih 1,5 milijardu moguće je po 50.000 ljudi kroz ovakve projekte zapošljavati. A da vam kažem, Irci su davali 30.000 evra po novootvorenom radnom mestu. Ima još jedna stvar. Može se svaki problem u Srbiji rešiti ako...
problem you are facing at the moment. Since you have decided to obey our Lord as the Lord will, and do prophecy, God sent me to help you get out of this rather unpleasant place. you have to disturb the intestines of this beast, and the best way to do it is with the help of this stake. Dođi ti preko sutra. Ekstra ti onako nije ni vidio. Samo traži isplatu na manjkintu. Pogledaj ovoga. Spava u cugu više od 20 sati. Ne, to nije delirium tremens. Tri dana si ležao u podrumu. Idem na Island sa tvojom tetkom. On mi je pomogao da te pronađem. A ti si mi pomogao da pronađem njega. Nikakvi rezultati. Strašno sam se razočarala u tebe. Ne s njim, tetka.
Hoće da održimo govor. Nema je. Pa evo ja ću. Kako si razumio? Budalo, pa nije gluva, nego ja nema. Sretnima smatra mrtve, koji su već pomrli, kaže propovednik. Sretni su od živih koji još žive. A od obojih su sretni oni koji još nisu ni postali, koji nisu videli zlih dela što se čini pod suncem. Nije ništa spektakularno, ali... Pre nego potamni sunce i svetlost, i mesec i zvezde, i vrate se oblaci iza kiše, u dan kad zadrhte čuvari i pognu se junaci, i dosađuju se mlinarice jer ih je premalo, i potamne oni koji gledaju kroz prozore. Kad utihne pev ptice i zamru zvuci pesme, kad je put uz brdo muka i svaki izlazak pretnja, a badem je u cvatu i skakavac ne skače više, i koprov plot puca, jer čovek ide u svoj večni dom. Eto, toliko znam. Vraćam se za minut. Tako je rekao i onaj prošli. Pa više ga nismo vidjeli. Ne brini. Vratit će se on. Ima u njemu materijala za dobrog grobara. Anđele!
Vidite, reč je o aktivnostima koje su predviđene urbanističkim planom. Proširenja groblja od 2842 kvadratna metra, od čega je 1787 površina grobnih polja, sa negde oko 254 grobna polja. Mislim da ćemo to uraditi za narednu periodu i da će biti sve u redu. Koga to imate danas? To je onaj mladić koji drži nekrologe za sve one koji nemaju rodbine. Pa nisam znao da imate i tu uslugu. Nemamo, ali to je na dobrovoljnoj bazi. Neka, Jašo. Mi ćemo zatrpati. Ti održi govor. Dragi prijatelji, čovjek može pomisliti kad već živi sam da treba i da umre sam. Ali isto tako može pomisliti, zar je moguće da smo tako sami? Bez suseda, bez prijatelja, bez ikoga da nas na put isprati. Videh pod suncem da ne dobivaju trku hitri, ni boj hrabri, i nema hleba za mudraca, ni bogatstva za razumne, jer vreme i kob sve ih dostiže. I vidite da se sutra nađem pred Bogom i da on sa svojim prijateljima, svecima odlučuje šta će sa mnom biti. Neko će reći, ja znam ovog čoveka, on je ispratio jednog ubogog čoveka i rekao mu reč dve. Na što ću ja reći, jeste Bože, to je tačno. A Bog bi rekao, reč dve, malo li je? Ja sam rekao jednu i stvorio se svet. Ne mogu, prijatelji, da se setim ničeg utešnog i obično je tako u ovakvim situacijama. Sve one velike misli koje nas čine jakim, sada nam se čine bezvredne, kao da se ne odnose na nas. Sve što mi sada prolazi kroz glavu je neka priča o velikom kitu koji kada umre pada na dno okeana. A tamo ga dočekuju paklari koji se hrane mesom što pada sa neba. Ne mogu da se setim ničeg utešnog. Kojim da udariš putem, nikoga da ti kaže. Ti si vlasnika. Treba da napravim jednom razgovor sa vama ovako. Hoćete sa vama?
misao jednog književnika. Koliko vi zapravo nalazite da je tačna ta misao, koja čini mi se upravo bila vezana za ono što vi... Evo rakije, čiča, da ti malo prostruji krv. Dok slušam Chopina, jasno mi je kako niko nije uspio otkriti jednu istinitu reč koja bi zasvetlila na pogrebu svega što smo mislili da je u nama ljudsko. Gledao sam vas na televiziji. Vi držite govore onima koji umiru sami, bez prijatelja. Htio sam nešto da vas zamolim. Ako danas, sutra, ja umrem, razumete? Hoćete da vam održim govor? Kada bi to bilo moguće, učinili biste ovom starcu. Hoću. A vi se ipak držite. Hvala, mladiću. Ja nemam ništa što da vam dam. Imam jednu sličicu. Uzmite. Uzmite, molim vas. Hvala vam. Ja ću teći. 5. Ja ću do kraja. Zima. Ćao. Izvinite! Izvinite. Jeste li vi Jakov Jonić možda? Jesam. Jeste, odlično. Ja malo čas izašla na pogrešnom spratu, vas tražim. Pišem neku priču o ratu i profesor Momčilović me uputio na vas. Profesor Momčilović? Jeste. Pa rekao mi je da imate neku literaturu koja je meni potrebna. A kakva vam je ovo odvratna slika? Mislim, meni je nezamislivo da se neko najede ajvara pa da potom ode na pilates. A ona ti radi baš takve stvari. Dobro, sad je digla ruke od pilatesa, ali je zato redovno u centru za relaksaciju. I ko o čemu? Ona o limfnoj drenaži, a na kućnom meniju sve ide sa zamrškom. Ma nemoj. A ona je njen. On se ni ne trudi. Pre neki dan im se dete očešalo o njega u prolazu. A on digao noge na sto i klina se iseče na njegove nokte. Ej! Zamisli ti te kandže kad se dete iskasapilo na njih. Da ode kod manikira, naravno, to je po njegovom rezonu za pedere, baletske umetnike. Nema muževnih muškaraca od baletana. Kakve oni noge imaju, para. Ma kakvi fudbaleri, kakvi mesari, ništa, ništa. Ne znaš ti da ja nemam šta da obučem kad padne kiša? Uz jedine bolje čizme što imam, ne ide mi ni jedna haljina. A ne mogu stalno da nosim farke.
Kad pogledam u ormar, moljac onu stvar da polomi, a opet ne može ništa da se ukombinuje. Juče sam išla na ispit isto obučena kao i kad sam pala prošli put. Filozofija prava. Ako mi i jedan profesor ide na ganglije, to je taj iz filozofije prava. Drugi put me ruši maturi govnar, bez razloga. Mada ima on razloga. To je zato što neću da flertujem s njim. Ima ih što mu se non stop keze i prolaze. Ne bi mi iznenadilo da su ispit platile, znaš kako? Mislim, znaš. A da sam muško, pa uzela bih ekser i odrala bi mu farbu sa kola. Mada i ne vozi Bog te pita kako, dobro. Neka zelena te. On ne znam da li je to Renault, šta je on, francuski Seat, valjda, pojma ne. A meni čaj najbolje ide sa medom ili žutim šećerom. Mislim, jeste da taj žuti s vremenom tako odreaguje. Zasmrdi, zna, jeste, ali zdravije je, brat. Ne znam da li znaš da može da se gledaju u šoljicu sa čajem, a ne samo u kafu. To sam videla u jednom filmu sa Agatom Christie. U stvari neka serija je bila po njenom filmu. Knjizi, šta god. Sad, gledaju u šoljice sa čajem u nekom vrtu sa pletenim stolicama. I u trunju. U trunju prepoznaju šta ima. Kao što ti, recimo, sada imaš ovde... jedan kratak put. Da, tačno, evo. Jedna skoro nevidljiva linija između dve tačke. Eto. A to može tako se tumači, što da ne. Mislim, nije baš vidljiva zato što je zeleni čaj, da je crni ili Earl Grey, bilo bi vidljivije. Sad, taj Earl Grey, on ima tako jako finu aromu. A ne mogu da se setim sad kako se zove. Znam da ime je bilo drugačije, nešto... Ne znam, ne mogu da se setim. I ona kaže iz utrobe podzemlja zazvah, a reč podzemlje i potiče od jevrejske reči šeol, što znači podzemni svet ili grob. Anđele. U jevrejskom jeziku ta reč često označava smrt. Kaži. I ona se u utrobi kita smatra mrtvim. A Hristos govori o Joninom čudesnom iskupljenju kao znaku svog sopstvenog stradanja. Moram da napravimo ovdje pauzu za reklame, a nakon toga ćemo pokušati da uključimo gledalce. Podsjećamo vas na naše brojeve telefona 352-892. Jel u redu da donesem jednu čistu krpu? Halo? Da, u redu svakako. Je u redu da idem? Da. Dobro, doneću i krpu. Moj gost u studiju večeras, gospodin Mitić Svetislav, paroh ocepljenog krila, prethodno ocepljenog krila Srpske pravoslavne crkve, koja za sebe tvrdi da jedino ono propoveda i živi istinski put Hrista. Čini mi se da imamo nekoga na vezi. Izvolite. Čuj me dobro. Nisi hteo da me blagosloviš. Ja se izvinjam, da li biste mogli samo malo jasnije? Nisi hteo da me blagosloviš. Ja znam ovog čovjeka, on nije. I zato ću ja sad otkrijem istinu o tebi. Ja mislim da biste trebali da... Čekajte, o čemu se zapravo... Dotični gospodin u vašem... Trebali biste da isključite ogledalca. Dotični gospodin koji je u vašem studiju i koji se, kako čujem, predstavlja... Vidite, da li možete se predstaviti pre svega? Ja sam ostao uskraćen... Ja vas molim da ogledalca isključite. Ostao sam uskraćen za... Molim vas. Za šta ste ostali uskraćeni? Molim vas, ljubav. Molim vas, polako samo. Dotični gospodin koji je u vašem studiju je prodavao ukradene Biblije dok ga nisu najurili štampari. Zato što je sa svojim psihičkim stanjem koje je bilo... Moramo dozvoliti gledalcu završi, ukoliko bude vređao, mi ćemo... Molim, pa on već vređa, molim vas, pa šta pričate? Molim vas, dozvolite, moram gledalac nastavi. Izvolite, recite. Nastavite. Nakon toga je najuren sa gradilišta jer je svojim neodgovornim ponašanjem ugrozio život...
molim, ja ugrozim, molim vas, pa, ja ugrozim. Još jednom vas najljubaznije molim, moramo dozvoliti. Moramo dozvoliti gledalcu, izvolite, recite. Pa nisu. Da, da bi na kraju bio najuren iz pogrebnog, zato što je polugo prošle jeseni presretao ožalošćene ljude na groblju. Sve postoji dokumentacija. Sve postoji dokumentacija u pogrebnom. Vaš gost je najobičniji gad. U redu, hvala. To je... Halo? U redu, hvala vam. Hvala vam na uključenju. Gospodine Mitiću... Halo? Nekako mi se čini da smo se udaljili od teme večerašnje emisije. Ali imajući u vidu da je ovo otvoreni program i sa živim uključenjima, moguće su i takvi razgovori. Gospodine Mitiću, da li smatrate za shodno uopšte da treba da reagujete na navode posljednjeg gledalca? Prijatelji, u izopačenom i crnom svetu mi danas živimo. Kidišemo jedni na druge bez razloga, a kao što reče filozof, i neprijatelja treba znati odabrati. Ispričat ću vam jednu priču. Ne znam kako počinje, ne znam kako se završava. Ulica, zima, gole krošnje drveća, po krošnjama rascepane stare kese. U kući hladno, nema grejanja. Čovek sa govornim aparatom prislonjenim na grlo komentariše trku buba. Oko stola bučno, ljudi navijaju i bubu pobednika nose velikom debelom čoveku koji je potom trpa u usta. Moja majka drhti od hladnoće, naslonjena licem na televizor na kojem se vidi kamin i vatra kako gori. Televizor je naše ognjište. A što je nisi naložio?